Želim da se naravno da sve pozdravim i da onako spontano podržim ovakvu inicijativu. Mislim da, pošto je među vremenu grad Pirot postao grad, ja uspijem da vam kažem, ja sam dugo godina promoter grada Pirota. Sad dobijam još jedan zadatak, to je za mene ovako jedno veliko priznanje, neću da kažem obaveza, ali veliko priznanje. I sada, manje više, do sada moja aktivnost je bila da Pirot stavim na mapu Evrope, da Pirot približim Evropi, a sledeći zadatak koji sam dobio sada sledi da Evropu približim Pirotu. Ne samo Pirotu, ovo je još jedna pohvalna inicijativa i nije samo više inicijativa, već se ovdje donose i odluke. Ovo nije samo Privredna komora Pirota, nego Privredna komora okruga Pirot. To ovako veoma i emotivno i spontano, da kažem i racionalno, sa moje strane podržavam, jer ovo je jedan, kao kažem, okrug, jedna pokrajina koja će i nama i meni u mojim zadacima, koje predstoje naravno, omogućiti ne samo predstavljanje Pirot, jedan manji deo ovoga, manji deo Srbije, već i Belu Palanku, i Babušnicu, i Dimitrovgrad, i ja ću to da uradim sa velikim zadovoljstvom i želim vam puno uspeha i čestitam na osnivanju ove Privredne komore. Hvala. Poručio da odmah koristiš ove vizit karte, da počneš da deliš kako izađeš iz grada. Hvala veliko na ovom.